Toga marta 1999. godine, kada se dogodila NATO agresija na moju zemlju, imala sam tek navršenih 8 godina. Pohađala sam drugi razred osnovne škole i bila i suviše mala da bih shvatila šta se dešava, ali dovoljno velika da bih se plašila i da nikada ne zaboravim. Zašto su tvoji meci i slika mojoj deci? O njima sanjam i maštam, decu ne mogu da praštam. Ne mogu da praštam. Imala sam sreću da preživim, nastavim detinjstvo, završim školu, odrastem, diplomiram, zaposlim se u Sputniku i da danas, posle 20 godina, govorim o svojim vršnjacima, onima malo mlađim ili starijima od mene, koji to, nažalost, nisu imali. Koje je svojim krilima odneo milosrdni anđeo kao kolateralnu štetu. Mislim da je svoj deci tada, baš kao i meni, prvi zvuk sirene za uzbunu bio jako uzbudljiv i interesantan. Ali kada su nam roditelji objasnili da taj zavijajući ton upozorava na veliku opasnost, pomislili smo da se među dobra morska stvorenja iz male sirene umešala neka mnogo zla Ursula, pa smo počeli da se plašimo i brinemo ko će pobediti. Sirene iz male sirene ili će morati da im priteknu u pomoć i one iz Petra Pana. Dok su se crtane sirene borile među sobom, ja sam moju mamu po tom groznom muzikom, kada su padale bombe i nadletali avioni, jedne noći poslala po svoju omiljenu igračku mišicu Micu, jer bez nje nisam mogla da zaspim u skloništu. Bilo me strah. A moje vršnjakinje iz Murina, malog mesta na severu Crne Gore, koje su baš toga dana otišle da kupe šećer za kolač koje im je mesila baka, ubio je bombarder kojem je na komandnoj tabli seoska prodavnica pod Čakorom bila vojna meta. U prodavnici u tom trenutku bilo troje dece i troje odraslih. Ukupno 6 mrtvih. Bombe su tresle zemlju, njima veštački izazvani zemljotresi dodatno, baš jako. Juljalo je kao na vrteškama u američkom Disneylandu, koji je u tom trenutku bio prepun razdraganih i veselih mališana. I mi smo bili veseli, istina, malo začuđeni što nam mame uspaničeno oblače garderobu naopako i noću nas dižu da nas vode u skloništa, ali baš je ljuljalo. Ja sam imala pametnija posla nego da obraćam pažnju na zemljotres. Bojila sam Disneyevu bojanku Kralj lavova i super mi odgovaralo što se dečija stoličica ispod mene šeta levo-desno. To mi je pomagalo u mom umetničkom nadahnuću. I taman kada sam stigla do lavove grive, mama je počela da viče, brzo, idemo u sklonište. Do danas ne znam na koga je u tom trenutku sve bila ljuta i ogorčena. Mislim da upravo tada i mala trogodišnja Milica Rakić sedela na noši i bojila neku sličnu bojanku. Oko 21 sat tog kobnog 17. aprila sirene su označile vazdušnu opasnost. Milosrdni anđeo je krenuo u još jednu genocidnu misiju. Ni pola sata nakon toga raketa pogađa kuću porodice Rakić u Batajnici. Ubija devojčicu koja nije bila ni svesna da se oko nje odvija rat, trogodišnju Milicu Rakić. U proleće kada se sve rađa, Milica je umrla. Mala Milica je bila na noši u kupatilu. Mama ju je samo na tren ostavila kako bi joj pripremila krevet za spavanje, međutim, nije ni znala da će taj krevet ostati prazan i da će njena ćerka zauvek zaspati sama.
Do tada se nikada nisam vozila vozom. Roditelji su mi čvrsto obećali da ćemo toga leta železničkom prugom otići do mora. Naravno nismo, posle su govorili vozom pa da budemo kolateralna šteta. Na putnički voz koji je prelazio preko železničkog mosta na Južnoj Moravi u Grdeličkoj klisuri 12. aprila 1999. godine, avion NATO pakta ispalio je 4 rakete. U eksploziji plamenu od ovih pogodaka izginulo je i povređeno mnogo putnika. Tačan broj poginulih i ranjenih do danas nije sa sigurnošću utvrđen. Pronađeno je 9 leševa i još 4 dela ljudskog tela. Mnogi se vode kao nestali, a među identifikovanim poginulima je bilo i dece i trudnica. Do danas, a evo prošlo je 20 godina, nikada nisam putovala vozom, čak ni do mora, jer mi je od tada ostalo da vozovi voze u smrt. Najmlađa žrtva NATO bombardovanja je 11-mesečna beba Bojana Tošović iz Merdara kod Kuršumlije, koju je u noći između 10. i 11. aprila 1999. NATO ubio u očevom zagrljaju. Zašto je malo selo Merdare uoči Vaskrsa 1999. godine zasuto kontejnerima kasetnih bombi? Zašto su tomahavcima gađane kuće u Murinu kada u tom kraju ne postoji ni jedan vojni objekat? Zašto Bojana nije dorasla do Bojanke? Zašto Milica nije stigla do Disneylanda ili vozom otišla na more? Zašto? Moje ime je Maša Radović, imam 28 godina. Doživela sam i preživela NATO bombardovanje. Bila sam i suviše mala da shvatim, ali dovoljno velika da zapamtim.